boy. I pozdrav svima, dobrodošli u novu epizodu Jungle A2Z. Ljudi, dugo me nije bilo, dugo nije bilo Jungle A2Z, oko dve nedelje, mislim da nikada nismo pravili ovoliko veliku pauzu, tako da igramo ovog Kog'Mava ili Pag'Mava, igramo ovog Kjera u džungli. Ljudi, ja sam spreman. Znate sve šta se izdešavalo, pratili ste me, ako niste, ne znam zašto niste, igrali smo i u Masters. Nažalost smo izgubili, morao sam da uzmem par dana odmora, da se onako iskuliram, da u glavi svoje rešim šta je bilo, kako je bilo, gdje smo pogrešili, ali više ćemo tome da pričamo na live streamu. Ovdje smo sada da grmimo sa Jungle A2Z, sada kreće daily upload, pa Crazy Oktober, ali pre toga možete vidjeti da je prošli game sa Kledom, kako smo ih jahali, ono jako, znate već. I naravno, Runi Master iz ovaj game, isto mesto, ono naše, vraćamo se na staru priču i isti prelaz, pa hajde da uđemo u game. Iz nekog nepoznatog razloga, veliki AFK, nije AFK, ok, startujemo bot side, moramo startujemo red buff, igramo Kog'Mava, ne znam koji petting bi radio, ali imam neki osjećaj da će early njihov top laner da umre. Inače, Kog'Mav jungle uopšte nije loš, damage mu je insane. W, evo, bukvalno je W uradio 300 i nešto damage-a. Tudi imam jednu idejicu koja se zove buff to buff. Znači radimo ono jedan buff, drugi buff. Uzet ćemo Q, ja mislim da je attack speed, da. Buff to buff, i imam osjećaj će morati Kaiser da umre na tope. Znači bacimo jedan level 2 cheese, ili ćemo bacimo čak možda level 2 cheese i na mid. Da ih onako lagano ispresavijamo, tako da. Da, livestreamovi. Jungle A2Z svaki dan, moramo da stignemo do kraja sezone da ga odradimo, nemamo još puno vremena, tako da evo ga schedule, ovdje možete da ga vidite, kakav je plan, kada će biti streamovi, kada će streamovati na Zvezdinom YouTube kanalu, kada će biti live streamovi na YouTube, to jest na mom kanalu, a hajmo mi da bacimo odmah cheese, znači ide cheese, hajmo jedan sir, mora da flashuje, ma flashuje ne znam tako. Sedi dole, first blood! A, brat, ne, zapravo mora da flashe, mora da flashe. Ajmo, ubi ga, udri ga. Udri ga, još jedan basic, flash basic, tako je, bre, pao je mafit, ne vez. Ali, izrešavali smo Lisina, ono, jako. I da, znači, mnogo sam vas onako uveo odmah, nije mi dugo bilo schedule, ovo, ono, vezano, tako da, ljudi, vidjeli ste onako mali petting, također, weekly challenge, počinje i challenge-ujem sve vas, da igrate Kog'Mava u džungli, da slikate i okačite na story kako ste igrali Kog'Mava, ja ću neke najbolje koje budem vidio, naravno morate da me tagujete kad okačite na story, da re-shareujem i da okačim, jel te malo drugačije pravila, nije više mi šaljate slike nego kačite na story, ja to vidim, ako ste odigrali dobro, ja recimo shareujem, tako da, eto, challenge weekly za ovu nedelju jeste Kog'Mav jungle, ajmo mi sada da pređemo na neke dobre crazy playeve. Bukvalno se, ljudi, ništa ne dešava u game, ono, Lisin je odradio zmaja, ja sam ga counter junglovao malo, spreman sam za neki dobar dive na top lane, trebao bi da on uzme 6. level od ovih minion, znači, ako ne grešim, trebalo bi da je 6. level uskoro, sad vidjet ćemo, ako ne od tog, onda od sljedećih par bi trebalo da uzme taj 6. Ja mogu da čekam ovdje svak, ovdje kreće akcija, ali ovo je 6. level, trebalo bi da probamo da ga divam na ovim minionima, ne znam je to video. Ajmo. Ajmo, stižamo. Nice. Daj mi tog, daj meni kill. Ne, zašto, taman kako išao basic da gubi je. Dobro. Bližimo se jungle itemu. To je najbitnije, znači na Kog'Mavu morate da dođete do jungle itema, tada krećete da spajkujete jako, idete naravno na attack speed jungle item, idemo full attack speed Kog'Mava, znači samo prokujemo ovaj. Imamo little tempo, imamo attack speed da nam bude zilion. Pazi se što vam kažem, zilijan. Inače da, šta sad da još da vam kažem, ljudi, stigli smo skoro do 20 patrona, što nam je cilj bio za kraj ovog mjeseca, fali nam jedan. Ali ono što je još bitnije za ljudi koji su patroni i ostalo, da će sad konačno sve biti sređeno. Coaching je krenuo, evo već sa Djoletom radim uveliko coaching, vidjet ćete rezultate, znači ja ću bukvalno da vam pokažem svima, pošto Djolet je prvi brat koji je uzao coaching, da vidite koliko napreduje i koliko će bolje da igra, tako što ga brat dobro im uči, kako je, znate ono, kako je, kao najbolji jungler na Balkanu, kako da grmi u gameovima, tako da, vidimo da mi dobijamo Jungle A2Z, ovo je, ja mislim, 60. epizoda, ako se ne vram, ili 59. Možda grešim, ali dobro, idemo i dalje, znači gankujemo top lane bi trebalo da pada non stop, ovej, i lagano, ja ću vas iskillujem, uzem dva itema i krenem da ih ubijam sve.
To je legit plan. Skroz legit plan. Fuuu. Back, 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 back. Don't get trapped. Malo vidimo opet uskoro ult. Uuu, ali ga ovaj olinuje na top lane. Da li će da ga ubije? Šta mislite, a? Idemo da idemo. Uff, mrtav je. A dobro, mrtav je i ovaj. Ne bi trebalo da on može mene da dohvati. Da, moram sa flashom za to. Nema. The damage, bro. Sad će dođe ovdje mort. Gledajte, kako znam. Izađe da popizdelim zato što je mrtvo. Get raped, boy. Get raped. Ne, lik ti lutuje mnogo, sigurno, znači, gledajte koji sam šator otvorio na top. Lee Sin gankuje svuda, ja gankujem samo top. Tuci, tuci. Ne znam što je bacio. Get raped, boy. Get wrecked. Znači, čim se vraćamo, moram da se vratimo sa vinom. Ne možemo da se ne vratimo sa vinom, i da. Hoću ljudi, znači, nije me bilo, nije bilo Jungle Elite u Zia. Dve nedelje, znam koliko ste mi pisali, koliko ste bili u fazonu double ime, pičko, kad će više, izbaci više taj Jungle A2Z. Hoću dva soma lajkova, znači hoću da lajkujete da bi nastavili da grimimo svaki klip, svaki Jungle A2Z mora da ima po dva soma lajkova, tako da opali taj lajk za povratak serijala, za povratak kidanja najjačeg serijala, iskreno. Pazite, ovo je već 60. epizoda, ja planiram do kraja... Do sredine novembra, kad se završava, mislim, ovog sezona, izbacimo svih 40 epizoda, 140 i nešto zapravo. Tako da, ono, opali like i hajde da grmimo. Sad budite spremni, bukvalno svaki dan ide epizod. Ovo je baš bilo loše od mene. Trebalo je da gubijem, da bacim ult. Zaja. Dođi, Zajo. Get raped. 6-1-2, idemo bre. Šta radi Zaja? Ovo šta radim ja sam mrt. Da li ću ubiti njega? Koliko je OP Rakan, ljudi, koliko je OP Rakan, znači samo skoči i shotuje me. I da, nemojte zavoriti, znači challenge-ujem vas da igrate i vi, vi kri challenge-u, tagujete brata na Instagramu i možete me zapratiti na Instagramu, ga recimo ovde, @pentaim, imate schedule, vi kri challenge, sve, bukvalno, znajte da uvek kada nešto izbacujem i ako budemo u oktobru se prebacili na drugu platformu da streamujemo, obavezno pratite Instagram jer tu uvek možete da vidite sve, znači kad izađe klip, kada će da bude, šta će da bude, kada je, ne znam, schedule, kada je neki match, kada ćemo da bacimo neki, mislio sam da snim neki Go for Roll, mislim da bi nam to bilo fun, onda napravimo neku družinu za to, mislim da bi nam to popravično bilo fun. Čak imam ideju kako bi mogli da napravimo to, mislim da bi to bilo ozbiljno fun ako bi se dogovorili i svi to radili. Što ne flashom? Trolujem da sam flashovao ubio bi Rakana na keca. Ili da sam tukao Rakana ubio bi Rakana na keca. Ne, moram da su ozbiljim ljudi, iskreno malo troluckam. Idemo dalje na attack speed. Runam s Hurricane i sad sam dovoljno jak. Zovite me Dublin Smurfer, dođi na triple, Fenta! Daj mi kvadru! Kvadra! Dinar Hjolita! Daj Fentu bre! Brate, u sekundi sam vidio Fentu, ljudi. Možda neka unofficial Fenta, a? Kvadra, gdje je posljednji? A, ništa. Dobro, kvadra je okej. Gdje će ovi, joj, živote, gdje ćete?
Get sniped, svaki put, double kill za double aim. 3700 golda, posle ovog idemo po još jedan item, idemo da se heftamo. Znači, ja ne mogu da vidim u teamfightu, s obzirom da sam skoncentrisan mnogo na to šta se dešava u teamfightu, koliko imam attack speed, jer sam jebeni noob. Ali ćemo valjda za sljedeći vidjeti. Sad mogu da prokujem samo... Go back. Don't end. Sad ću da nastakujem ovo i sad ću s ovo da ga startam. Vidite ovo. Šta je ovo, ljudi? Čekaj, vidite barana. To je double. Penta, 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 penta! Nemoj da mi umrete kill! Ne, umreće Syndra, umreće Syndra, ne! Da, penta kill! Ne! Why? You kill Syndra! Ne! A tako je bio free penta kill! Aaaaaa! A ljudi, a bukvalno je bio free penta kill, znači videli da sam uzao triple i da vam dubim Syndra, bacao zonju. Skačao je retard na mene, da sam uspio brže da gubijem. Nema veze, nema veze šta da se radi. GG Well Played će dobiti... Što vi ne vidite, brate? Ha, evo ga vidite. GG Well Played će dobiti ko? Baki, Baki mi ispravimo ovo, Baki TSM. Baki mora dobije jedan GG Well Played. Da, ovo je bila 60. epizoda, 46. vin u promociji smo zapratili jedan, uskoro ulazim u taj diamond, dobili smo i kuticu, tako da da, ljudi, nadam se da se svidio ovaj epizod, ako jeste, obavezno palite taj like, subscribe-ujte se, postanete deo imera, opalite to zvonom, da uvijek znate kada streamam ili izbacujem klipove, gledajte taj damage dan koji je Kog'Maw Jungle odradio 45k, usro sam ih, iskreno, tako da da, ljudi, vratili smo se, tu smo, izlaze, hvala puno patronima koji me podržavaju, na svaku mjeseca mogu da radim ovo i da izbacujem. I dalje je onako low budget zahvalnica, evo sad na kraju klipa, ali od recimo srede će da izgleda top i brutalno kao što nekad izgleda, tako da hvala vam puno ljudi, a mi se gledamo u sljedećoj epizodi, pa već ide sutra. Peace. Time to feast.